je da pročitamo ovaj zapisnik i da završimo sa ovom odbranom masterata. Ovako, usmena odbrana masterata pod nazivom Klasa većina algoritama i njegova primjena u segmentaciji slika započela je u 15 sati u sali 155 u prisustvu predsednici i članova komisije. Predsednica komisije konstatovala da su ispunjeni uslovi propisani statutom i pravilnikom o master akademskim studijama i da kandidat može da pristupi odbrani povoljno ocenjenog masterata. Kandidat je u svom izlaganju saopštio rezultate i rešenja sadržane u master radu i dao zadovoljavajuće odgovore na postavljena pitanja. Po završetku odbrane, komisija je, uzimajući u obzir ocenu master rada, izlaganje i date odgovore kandidata, ocenila master rad ocenom 10 i proglasila da je kandidat Dušan Srejić stekao pravo na akademski naziv master inženjer elektrotehnike i računarstva na studijskom programu komunikacije i informacione tehnologije. Usmena odbrana master rada završena u 16 sati i 20 minuta i ovde slede naši potpisi predstavljena komisije i ovdje ste vi završili svoje master studije i stekli akademski naziv master inženjer elektrotehnike i računarstva. Ja vam čestitam, Dušane, i hvala tako sve najbolje nadalje. Čestitam, ali u ovom kraju ti si profesor. Da, sad sam vidio. Se sveću nastavite. Hvala. Da, pa i posle nekada adekvatan da bude. Pa jeste, hvala Bogu, sve se u nekom trenutku ispuni, kada god znači moramo da imamo zadovoljno. Meni se čini, ako čovek mnogo se radi, mnogo se trudi, nekako i dođe, ne kažem, isplati se. Dođe se do rezultata, da ne bude ispareno ovako, ali to se na kraju i prepozna i... Dobro, nismo naglasili zaista zahvalnosti svim katedre koji su bili uključeni u sve ispite, znači prosto progres je svuda postojao do nekada, znači od profesora Ćirića i Studij za osnovne fondove i sam si igra da se da nisu baš mali, tako da si ovladao to ti još značajnije od ovoga, znači moći ćeš sada i samostalno dalje da nešto istražuješ. I radiš ti sve da radiš a da sad i ova tehnologija veštačke inteligencije mnogo pruža, samo treba da se pravilno koristi. A ne da nam vlada nama. Da se pravilno koristi. Ali evo još uvijek nije formalno završeno, ja sam nešto spremio za svakog od vas, pa bih vas volio dok smo još to na skupu, znam da se vi sigurno žurite, imate sve, mi smo malo htjeli da se prosimo, ali evo daćemo prvo evo malo što se Reci i ta stvar. Znači ovako, evo za vas, nešto simbolično čisto za vas. To si pozicija za vas je to. I također i za... Zdravo više. Hvala. Sve što kaže u životu. Ništa nije suvišno, vi ste se svi puno angažovali i Bravo za tim. Bravo, Kupinje. Kupinje, ovo si zadovoljno. Pa nadam se svako. Ništa od tebe čuvam.